prijatelju moj, kad smo se složili večeras, to smo se složili večeras, deke se kaže lovac, lovac, nikad nisam znao, vidiš ti igra čovjek, sistem je Borgije, dobro, a zašto kasnije plata, Chris, zašto ljudima kasni plata, čak i stani to da rešimo ljudi, zašto ljudima kasni plata, a zašto da ne kasni plata, izvini prijatelj, ko još radi za platu, je. Čak i stani fin da telemet, visok datum, znači, što znači visok datum, nisam baš u toku, izvini, što znači prijatelju visok datum, čak i prijatelju, tu drži vodu, neko da je s Interom ovog Zemljakovića, vidiš što radi ovaj zemljak, neko ko se prepakuje, dobro, čak i stani polako, je. Zove Foodex, čime se prijatelju bavi Foodex, znači sa idejem tu, dobro, čekaj prijatelju nekako da ga sindiram, drži vodu, goti travalet, čime se bavi taj goti, ljudi, čime se bavi taj goti suncelim u poljevim, zašto goti travalet, čekaj prijatelju, kako da sindiram ovog Zemljakovića, da drži vodu, ko je taj Foodex, čime se prijatelju bavi taj Foodex, čekaj prijatelju, čime se bavi taj Foodex, čekaj stani drži vodu, dobro, goti travalet propao, dobro, se idem to, pa to zamisli, ljudi hoće platu, ej, čak i prijatelj, tebi treba posao ili plata? Pa treba mi plata. Kaže, prijatelj, tebi treba posao ili plata? Što treba? A on, ne znam, stvarno ne znam. Znači, samo znam jednu stvar. Kad te neko pita, prijatelj, ti treba posao ili plata? Ne možeš i jedno i drugo, prijatelju. Prijatelju, ne možeš i jedno i drugo, et. Čak i stani, ko još radi za platu, je? Što je da, znači, nevjerovatno. Zamisli ti to, zemljače. Kaže, čovek, meni treba plata. Nemoj da zezaš, ma šta kaže, ma šta kaže, kaže, šefe, izvinite, nismo dobili platu mesec dana, oprošteno nam je, kaže, pa, gde si ti, ne mogu da te nađem na poslu dva sata, kažem, šefe, teško je naći danas dobrog radnika, šefe, samo to da znate, čak i stani veži se, Mihajlo je donirao $5, hvala ti puno, zemljače, na donaciju je $5, da si ranije bio, hvala ti puno, čuj bi da radi da primi platu, pa neće da može, znači, to neće da može, bar kod u našoj zemlji. Hoćeš posao, hoćeš da radiš, super, ali kad treba plata, nema zemljače, nema, prijatelju, baci to đubre, good game, serio. Zamisliš te, kaže čovjek, kaže, hoću platu, molim se, kažeš ti prijatelju, što ti kažeš prijatelju, dakle da ga plata, je li Mihajlo radi u Kriz Marketu, a što će on u Kriz Marketu? E, tako je, prijatelju. Ovog ću da izjedem, jed. A zašto da ne izjedem? Dej, koliko pađeš admine da šaljem CV, jed? Pa jedno, 100, 200, 300, 500, 2000, 100.000, 300.000 eura prepodne, to sam možda sam govorimo, jed. Dođi kod neki, bre! Dođi kod neki, jed. Čekaj se da ga izvindiram, jed. Prijatelju, hoćeš ti da baciš tu džubre? Visiš tu! Ima prijatelja, moji dobri, da negdje ne visiš, jed. Ko se s nama druži život, moj duži, ko sa nama pije, do sada mu nije. Eno dole u kafani moji drugovi, vino piju i pevaju, mene čekaju, kom si ječe, da me biju, zbog preglasnog rock'n'rolla, spominje mi familiju, moja jedin dođe ovala, hvala ti puno zemljače, sad ću vas da nismeći. Prijatelju, hoćeš ti da baciš ovo džubre ili, znaš, skinu ga više. Tako je, prijatelju moj, timba. Prijatelju, kako da ga sintiram ovog Zemljakovića, čak i stavim da li da ga zaposlim u... Koji jefte, da ga zaposlimo negde? A što će da me biju? A ko da te bije? A zašto da te ne bije? Goti traver, $5! Hvala ti puno! Svi u bar za novu godinu! To ste čuli, ko je timba, ko je tumba? Čak i stani polako! Znači, kaže čovjek ovako, sljedeću rečenicu. Svi u bar za Crnu Goru! Znači, čuli ste, ljudi. Svi u bar za Crnu Goru! Nemoj ljudi da neko nije došao, jeti. Ljudi, svi u bar, jeti. Hvala ti puno, ko je timba, ko je tumba? Čekaj, stani, vidiš da sam promukao, eti. Čekaj, sunce li ti poljubim goti, vidiš da sam promukao, eti. Visi ovde, sunce ti, čekaj, stani, visi ovde, eti. Ja sam bio poslednji, što si bio poslednji, timba, kod dvojici Milojica. Ko su ti ljudi, izvini, eti. Čekaj, prijatelji, ću ti, eti. Top F1, pa ne vidim, znači, oporavio se. Ko se oporavio? Kako se oporavio? Zašto sam se oporavio? Čekaj, prijatelj, da ti je ono, znaš, čekaj, stani, da ti je ono, čekaj, stani, eti. Dike se sećaš Jimmy-a, ko je Jimmy, čime se bavi Jimmy, eti. Čime se bavi Jimmy? Čuti čime se bavi ti Jimmy, et. Jimmy. Čekaj, prijatelju, kako da mu... Svirne Mirka, et. Ko je taj, čime se bavi taj? Deki, izgledaj meni slike malo, brate. Ako treba nekom da se slika, zovite me da napravimo neku sličicu, et. Neku sličicu da napravimo. Imamo ljude koji slikaju, koji rade. I to dobro rade, pazi da ti Deki kaže.
radi zemljači, to dobro radi. Imamo ljudi koji radi tu, gospođe, koji dobro slikaju. Ako nekom treba da se naslika, neka sličica, javite se meni. A zašto da se ne javite meni? Čekaj, šta mi beli lovaca na crno? Ču ti beli lovaca na crno, čekaj se mi drži vodove. Odakle tebi minut više na satu, pa malo rrrr, samo malo et. Šta piše se, znači, DTCS, u DTCS, et. A može da naslikamo neku sličicu, et. Good game, sad tako je prijatelj da promenimo neko drvo, good game. Znači, ponavljam, ako treba nekom da se slika nešto, znači, bez zazanja, ozbiljno ljudi rade, gospođa jedna, pozdrav za gospođu, ako treba nešto da se slika, možete da se dogovorimo, et. Ivan Maržić, hvala ti, Maržić, hvala ti puno. Kris, metla ima dva kraja, et. Znači, samo kažem, ljudi, ako stvarno nekom treba da se slika, pričam bez zazanja, iskreno, ako treba nešto da se slika, ozbiljno da se crta, a što da se slika, ako slika, znači da se crta, pardon, ja se izvinjam, da se nešto nacrta, ako treba neko nešto, možemo to da sredimo, što se kaže, i tako dalje. Gospodjo! De koji gospodjo ću mi? Prijatelju, što smo ovo igrali? Moderna odbrana. Prijatelju, bolje si se uvatio za trofenu žicu. Do kraja streama pričaju o slikama. Koje slike, zašto slike? Pozdrav, inače. Pozdrav za sve ljude, poput mene. Izvini, zašto pozdrav za te ljude, koji su ti ljudi? Čime se bavi ti ljudi? Je to da slika kao na platnu? Verite mi, ja kad sam vidio sliku, sunce ti poljubim, pa ono je lepo. Čekaj, što ne više ovde. Sistemi, ajmo ljudi, bacite svi like, da odemo recommended. Zar nisam već tamo? Dokle ti radiš? Pa ne znam da neče. Mogu od jutra do sutra, od sutra do jutra, ne znam, stvarno ne znam. Paint! Ko je Paint? Čime se bavi taj Paint? Ko je taj Paint, izvini? Ko je taj Paint? Prijatelju, više školustare. Deki, možda se naslika logo Chris Banketi da se okreću umesto Dini Denta? Može samo da se doda, prijatelju. Prijatelju, može samo da se doda, ne može da se oduzme. Ja sam iz Maxija. A šta ćeš ti, prijatelju, Maxiju? A šta ti je bilo da budeš u Maxiju? Znači, možemo da se dogovorimo, nije problem. Da pokažemo šta radi, ko radi, zašto radi, i tako dalje. Znači, sve možda govorimo. Do penzije će da radi 100 eura za like, ko je euro, zašto je euro? Haha, ne može, ko ne može, zašto ne može? Zašto ne može? Kris, hoćeš prijatelja, ti treba reklama, Kris. Nije problem, za tebe ima popust. Za Krisa popust 200 dinara, a može i 300. Ili Kris može 200. Stefan Savić, USD, 11 dolara. Pozdrav iz Čikaga, pozdrav za Čikaga. Pozdrav za Čikago, pozdrav! Makniš ovo dete često ima mjesta za Chris Market i za Goti Travel. Radiš kao meni Chris Market. O, zašto Chris radi? A zašto Chris radi? Ko je te Chris? Ljudi, ajmo Chrisu da pomognemo da napravimo reklamu Chrisu, ljudi. Vidite da je čovjek ima problem. Prijatelji, da promenimo neku drvo, et. Juju, dobro. Ne bilje da te dve reklame staviš ispod ovog FM. A zašto misliš da neću da stavim te dve reklame? A zašto, prijatelji, misliš da neću da stavim te dve reklame? Zašto misliš da tu nema mesta, zemljače? Nemoj da brineš, će napravimo mesto. Jeli, prijatelju, da te pita Deki nešto iskreno. Zašto misliš, prijatelju, da nema mesta? Znači, veraj ti, Deki, će napravimo mesto. Dobro, ima Zemljaković. Ima Zemljaković, vidi i ovu poziciju, prijatelju, ovde si malo viđena žena, a? Jeli, prijatelju, se ovde viđena žena? Čekaj, stani, et. Ima mesta, zemljače, et. Deki, još malo pa monitor, et. Ajme ljudi večeras da kupimo monitor. Oprosti, izvini, u srcu mi mesta. Za još dva života i ljubavi 200. A gde si ti krenuo, prijatelju? Prijatelju, ja ću čušnem ovde. Za još dve reklame. Nagledali smo se Dekija. Ko je taj Deki? Izvini, zašto si to rekao? Drži vodu dok majstori odu. Do kad streamuje zemljač? Do jutra zemljač. Do jutra, eti. Do sutra, do jutra mogu da radim. Svaki dan, po ceo dan. Mogu da ne radim. Ma boli me uvo za sve. Ja imam svoje sne. Koji monitor kupuješ? Pa veliki kockasti. Neki može logo pozadim? Može, zemljače, može. Ma može, zemljače. A što da ne može, prijatelju? Čekaj, prijatelju, što da ne može? A ko je taj što može? Čekaj, stani, prijatelju, tu visiš ko luster ovde. Ćuti! Mora da nisim teram, ćuti, eti. A zašto da ne može? Preko celog zida. Chris Market. Može, zemljače, sve može. Koliko da mi prodo sliku? Ko nudi, zemljače, ko nudi sliku? Neko ljudi ponudio sliku, neko. Ko je nudio sliku? Ja se slažem da haha, staviš na zid kao ove tapete. Čudna žena, koja beše Vera, koja je Vera? Čime se bavite Vera? Znači, ljudi, naravno, bez zazanja, kažem, ako nekom treba, ozbiljno, gospođa radi, naravno, moderator na mom kanalu, ozbiljno žena, slika, znači, vrhunske su slike, ja sam gledao, ako nekom treba nešto se radi, zovite, napravimo neku saradnju, ljudi, et. Onu ženi su, et. Koju ženi su? Koju ženi su, et.
Good game, sir, good game, sir, good game. Ćuti! A zašto da ćutim? Gospođo, a zašto ja da ćutim? Mihajlo, dolar jedan, hvala ti zemljače, hvala ti prijatelju na donaciji od dolar 2, 3, 5, 55 ili 105, good game, sir. Samo ako se vendi, ko je vendi, čime se bavi ta vendi? Čakaj kako te bog da odeno vedi figuru igru, good game, sir. U, lepa je ko sam, a ima i stan. Prijatelju, zašto misliš da ja neću da pojedem, good game, sir. Dike što nema mede kuvara, pa ne znam šta je, good game, sir, good game. Hoće još čovek je, teraj... Dekil, možemo mogu da leži na ovom tvojnom ti streamuješ. A zašto ti da ležiš? A zašto ti da ne ležiš? A zašto ležiš, Dibli? Čekaj, stani opet, isto je. A, promenio, čekaj, stani, promenio, ću ti promenio. Može, pozdrav, pozdrav za Božidara, pozdrav za sve drugare, pozdrav za sve drugare, pozdrav je. Tako je, prijatelju, čekaj, stani da razvijem figuricu, čekaj, stani, prijatelju, da razvijem figuricu, et. Dame i gospođo, gospođo! Ko je ta gospođa? Čekaj, stani, ko je ta gospođa? Comes the money! Money, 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 money! Samo neka kapta je donirao 1 dolar, no neba ti hvala, zemljače, pivo, et. Pa kad sam tu prolazio, imam jednu ženu, tu dana bar jedna dolovarena. Ustaj gotiji, sunce ti podeljem, ustaj. Se ne ljuti na medijalo, pali ringlo, et. Ne znam gde je meda, et. Ne znam ljudi čime se bavi meda, nisam vidio medu, baš odavno nisam vidio medu, et. A ko je meda? Prijatelju, ko je taj meda i čime se bavi taj meda? Pojedemo neko drvo, čekaj, stani, drži vodu, et. Jesi mi ljutio, et? Nisam. Zamisli ja da se naljutim na nekog, brate. Zamisli ja da se naljutim na nekog, pa to bi pucalo prijatelju, kao za novu godinu. A zašto da ne puca? Čekaj, prijatelju, kako da isfintiram ovog zemljaka? Ovo je slab, prijatelju, ovo je slab. Čekaj, stani, fintatelom, neće da može, čekaj, drži vodu, et. Molim, deki, zašto igraš na ovom nalogu, et? Po hiljaditi put večeras, ponavljam, po hiljaditi put večeras, put do, zemljače, put do, ako smem da kažem, put do, znači igramo da vidimo šta se igra, kako igra, zašto igra, to je to, eti. Ajmo ljudi, bacite i neku ideju, eti, gricko, čekaj stani, zašto ne smije gricko, zašto prijatelj ne smije gricko ovdje, ili ovdje, ima F5, ima da me čačka, ako pojedem, jel F4, ako tu, neko te zove, čekaj stani, drži vodu, eti, busti ga pa mi poradu se vam gupira, ne možete govoriti, jedno može pozdrav, pozdrav, neće, pozdrav sa drugare, ali cena mora biti izdražena u sek. Ko je taj sek, prijatelju? Izvini, prijatelju, ko je taj sek? Čekaj, prijatelju, malo sam u problemu ovde, čekaj, prijatelju, malo sam u problemu. Skupo je, znači neću, zašto nećeš? A zašto nećeš? A ko te pitao da li hoćeš ili nećeš, ima da hoće, znači. Nema tu da hoćeš ili nećeš, ima da hoće, znači. Grči će mi Lenka, znači, grči će mi Lenka. Čekaj, prijatelju, sa idejom prebacivke. Čekaj, prijatelju, kako da se prebacim ovde, sunce ti prijateljsko, vidiš da sam u problemu ovde. Vidiš, prijatelju, da sam u problemu ovde. Čekaj, stani, drži vodu, dobro? Deki, opasno se brzo penjaš iskreno, dobro, zašto vam ne napraviš poster, ali ofarbaš figuru magarinja na zidu. A zašto, prijatelju, da farba magarinja? Ako, prijatelju, još farba magarinja? Čekaj, stani, polako, vidi. Jer može kripto, ko je kripto? Ko je kripto, prijatelju, izvini? Prijatelju, može samo da mi objasniš čime se bavite i kripto, et? Jeli, prijatelju, čime se bavite i kripto? Čekaj, stani, malo sam u problemu ovde, izvini, malo visim klustere. Samo sek, zemljače, samo sek! Ko je sek, čime se bavite i sek? Čekaj, prijatelji, visiš kluster ovde. Koja još farba magarinja na zidu? Ne razumem, nisam baš razumeo. Ja se izvinjavam, izbombardovali ste me pitanjima. Ja stvarno ne razumem ko radi, šta radi, zašto radi. A zašto da ne može, zemljače? Izvini, gospođo, zašto da ne može? Čekaj, gospođo, što da ne može? Čekaj, gospođo, sunce ti poljubima, što da ne može? Čekaj, stani, dovedem figuru u igru. Ćuti! Zašto da ćuti? Ko je taj deki, taj vodi ljudi na more ili zimi? Može zimi? A zašto ne zimi, zašto ne? A šta je to može, koje te može? Čekaj, prijatelji, da promenimo neko drvo, et. Čekaj, prijatelji, da promenim neko drvo, dobro? Dere, zapali smo ti stream, et. A što ste mi zapalili stream? A što sam ja uradio da vi meni zapalite stream? Kad već ja budem dovatio, pa će vi da vidite, et. Kad već ja budem dovatio, et. Ćuti! Čekaj, stani, problemu sam, pozdrav, nemače. Stefan prvi, neodbanovani, ili banovani. Čekaj, prijatelju, kako da ga isfintiram ovde, et. Čekaj, prijatelju, kako da ga isfintiram, ovde sam celemo prijateljsko, ovde sam u problemu, eti. Čekaj, da ga isfintiram nekako, eti. Piromani, eti. Čekaj, stani, ko su ti? Čekaj, stani, prijatelji, vidiš da sam u problemu, ovde. Čekaj, prijatelji, vidiš da čovek odvrno malo ringu. Čekaj, prijatelju, polako, zemljače, zašto zaključam profil na IG? Na Instagramu? Zašto zaključam? Kako zaključam? Ja sam ga odlučao po nomadi, eti. Čekaj, prijatelji, vidiš da sam u problemu, ovde. Pusti sad sve, vidiš da visim kluster, promoći pa šakog magarinja, eti. Čekaj, prijatelji, vidiš da sam u problemu, eti. Aleksa Renić može najpriježe Vinića Bohorica i postao moderator, eti, za početak. Ali to je samo za početak.
Čekaj, stani, vidiš da je čovek malo prijatelju odvrno ringluje ti. Vidiš prijatelju da je čovek malo odvrno ringluje. Kad ćeš da mi stariš, amba ne moram se prebacujem. Stvarno, vidjet ćemo, ima neko še biti zapravo na tablo. Na glavi nalog, vidjet ćemo, dogovorit ćemo se. Dogovorit ćemo se, prijatelju, visiš ovde, baci tu džubre. Baci tu džubre, god game se reti. Če se dogovorimo, prijatelju, gde žuriš? A gde žuriš, ba to bre, a gde žuriš? A ti si te što pravi nalogi, et. Au, prijatelju, odvrno si mašinu, et. Jeli, prijatelju, što si odvrno toliko mašinu, et. Uzmi lovca, navali narade, navali narade, navali narade, et. Da, uzmem džabe, mat ovde, mat ovde, et. Ne, ima dama G1, ima dama G1, ne može. Ne može, ne može, ne može, prijatelju, ima dama G1, da bacim djubre, et. Što je to mašina? Pa mašina za pranje veša, za pranje sudova i tako dalje, et. Čekaj, stani, prijatelju, malo si odvrno ringluje. Jeli, prijatelju, si malo odvrno ringluje, malo samo, et. Malo si, prijatelju, odvrno ringluje. Sad ću da viš kako ja odvrćem ringlu, prijatelju. Sad će deki da ti pokaže, a što nisam tu dao šah, brat? Pa daj šah, Deni, to je to, brat. Dam šah tu, šah ovde, pojedem ovde, mati, baću džubre. Da li me zezaš? Da li me zezaš? Pa ja pričam, ne vredi pričam. Jojojojo. Nosi me, vodi me, ne pitam kuda. Čini šta hoće, s tobom ću svuda. Good games, good games. Prijatelju. Doktore, doktore, hoćeš još prijatelju, god gamezer, jel odvrću ringlujete, odvrnimo pličku, imao bi figuru više, jete, kakva figura više, lepa zemljač, vidiš te igra čovek je, vidi čovek se iznervirujete, prijatelj, nemoj to da igraš, bit će lepa je, čekaj stani jete, vidi čovek se iznervirujete, čekaj prijatelju, čovek se iznervira, čekaj stani polako jete, čekaj čovek se iznervira, koji to ringla, čime se bavi to ringle, sistemi, burke, drži, prži, dobro? Čekaj, stani čovjek se, deki koji radi među psa i mačke, pa ne, a što mene pitaš je, gospođo, ne crtate matu sliku je, čovjek gleda na kamorin speed run, jet. Pa dobro, ima pravo čovjeka, što da se iznervirao, pa igra A5, A4 igre, dobro? Dobro večer, ne meče, dobro večer, neko reče, sad si našao da se nerviraš, ja se ne nerviram, nego kažem, čovjek se iznervirao pa odigrao A5, A4, da kažemo, jet. A taman je mislio, šta je mislio prijatelju, ko je mislio, zašto je taj što je mislio, jet. Pojdem ovde, jet. Ovi sad misli, kada smo umrili, smo ono sam odvrno ringle. Pa dobro, malo sam, imam pravo malo. Ćuti! Imam prijatelju malo da odvrnem ringlu, šta sad je? A ringlu, i ringlu ako treba, samo malo, samo malo. Tako je prijatelju, tako je prijatelju, pojedem ovde. Čekaj, stani prijatelju da ubacim jedan među dok si u kafani, jet. Jeli prijatelj, jedan među dok si u kafanu, čekaj, stani odvrnim celo table. Brusilo iz majnog gnezdo, jet. Ko je taj, ko je taj? Prijatelju, ovde će mnogo brzo da poleti. Vaš muži će dobije momentalno otkaz, pa za njega kažem, dobro, Dene, pošto je stilo, da uvijem mu 100 eura da gram. Pazi, prijatelje, da ti kažem, da uvijem mu 100 eura i da ga dam, rolovano, good gamesar, šta kaže, kada ti je Bruce Lee uzmajam, ne znam, prijatelju, ovde ako ne zagrmi, ne znam gde će, znači jedna figura radi, otvorena linija, prijatelju, visiš tu, ovde ako te ne matiram, ne znam gde će, prijatelju, ovde ako te ne matiram, ne znam gde će, pozdrav, znači, pozdrav, pozdrav, gde si je Luka Miletić? Prijatelju, ja jedino da zavijem u 100 eura stila i da ga dam, kažem, evo, nosi, brate. Lusteri, lusteri! Uf, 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 uf. Au, brate, mili, šta radi ovaj zemljak? Čemu se ti nadaš, prijatelju, god gamesar? Prijatelju, će ovdje da poleti skakač E6. Zanima me, treba mi za novine. Hoće prijatelju da poleti god gamesar. Gde plata? Kakva plata, prijatelju, koja šladi za plata? God games, da li će kompenzaciju tebi Mustangu, ti meni stila, može se dogovorimo, prijatelju, sve može se dogovorimo, god games, je pao plafon, sad će padne plafon, će da padne plafon, vrlo brzo, prijatelju, pada plafon, visi tu, visi tu, ajde, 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 samo čuješ, au, brate, mili, au, brate, mili, gde ćeš ti sunce ti podjeli, gde ćeš ti, treba mi za novine, prijatelju, šta je ovo sunce ti poljebim, šta je to u tvojim venama, prijatelju, pojedem ovde, čime ćeš tu da pojedeš, čekaj sad ti igraš, dobro, sad suvate za tikvojet, ha ha, puzzle zemljač, puzzle prijatelju, puzzle, pojedem ovde, pojedem ovde, sad ti igraš, dobro, ne predeš čovjek, odredi se malo previše, si mi blizu, good game, sir, bre, dovatim, bre, to puca zemljače, nemoj slučajno si predo, kad grunem L6, testera će da prodati za sve pare, brat. Ako stignem da odigram L6. Prijatelju, napadam te sa dva topa, lovac, dva lovca i damom, pa gde ćeš više? Kući se, vele majč, store,
Deki lep u kralje, dobro? Samo malo leti. E, moj Dene, gde si Deliću? Gde si Deliću, sunce li ti poljubim? Čekaj da te pitam neke pozicije. Čekaj, stani. Prijatelju, ti stvarno misliš da sam ja posto doktor na lepotu, a? Je li prijatelju, ti stvarno misliš da sam ja posto doktor na lepotu, bre? Čekaj, stani da namestim košulje. Da vrneš prethodno, et. Gde si rudnjak, et? Nema te, et. Pa gde si zemljače, opet tester? Čekaj, što ne idem po testeru, et. Ode da Amisa. Tako je, prijatelju. Čekaj, ona stara narodna, razvuci pitu, et. Streamiš jednu drugu platformu, et. Pazi ovo, znači, pretnije i jače od izvršenja, vidi ovo, brate. Čekaj, stani, et. Izvini, moram, i levom i desnom, et. I levom i desnom. Čekaj, prijatelju, jedan dubac i pa da se dogovorimo, et. Jedan, et. Ajde, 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 ajde. Prijatelju moj, koje su ti patofne, broj, gričko? Razvuci pitu, koliko dugo igraš šah? Od 45. prijatelji, bilo neka više. Good game, sir, good game, sir. Prijatelju, počeš do jutra da igramo, et. Ja streamujem na poslu 10 sati svaki dan, et. A zašto ti streamuješ? Vidi ovo, vidiš te igra čovek, et. Vidiš te igra čovek, prijatelju, pa promeni malo, prijatelju. Promeni, promeni, promeni. Neki bili vrak, bi izdoravljeno streamio na YouTube i na Trovo i na Twitch. A nemoj to, molim te, znači nemoj to, et. Nikad nije rekao što znači to, je, to. Što znači to, ko je to? Gospodjo, ćeš i ti me zezaš, gospodjo. Nema veze, nema veze, gospodjo. Samo vi zezajte, jednog dana želit će mnogi. Što me više nema, ostaće pesma i uspomena na jednom poema. Samo vi zezajte, nema veze. Jednog dana će bude deki ovakav, deki onakav. A što je takav deki, ko je da je deki? Ali ga razbiješ, deklasirao si ga, et. Oćeš i ti, ti me zezaš. Ma zezaj, zemljače. Ma boli me ovo za sve, ja imam svoje ste, samo zezaj. Mani, mani, mani! Patofni donira 1 dolar, et. Tako je, prijatelju, daj da kupimo patofni. Hvala ti puno, et. Jer ga opet vodiš to more, tremi za novine, et. A da smo me i goti odmene zbanoje. Nisam ja to rekao, viču, ti je baš uporan, krenu biciklu na Rusiju, et. Pa šta da radim? Čekaj, stani, nije sad će igra, et. Prijatelju, gde će, zemljače? Čekaj, stani, et, ovo će, trim će da potraje, ljudi, uzmite kokice, pivo ili već, šta god. Potrajeće stream, ljudi, samo da znate. Samo da vam javim, ljudi, stream će da potraje. Čekaj, se ne pojedem ovde. Moj nek mi nosić po crveni. Patofna, zemljače, i to velika patofna. A što ćete vi, prijatelju, patofna? Čekaj, prijatelju, išao dakle za početak je. Pošalji ga na more, neki gde da kaže, gospodjo, hoćeš ti kroz prozor? Ja nikada ne bi izbačio ljudi kroz prozor. Nikada, ako nemaju kartu. A što da imaju kartu, čekaj, sam ga života. Neki, jel, si pisao Deda Mrazove? Jesam, rekao sam mu, patofni komada 2. Dođi kod deki, ja, vodit ću te deki na more. A zašto te vodi na more? Tako je, prijatelju. Češ i ovde da pojedem sunce ti je prijateljsko. Good game, sir. Ostaće pesma i uspomena jednog bojema. Ostaće pesma i uspomena. Ostaće pesma i uspomena. Prijatelju, sa idejom, pazi, sa idejom, ako smijem da kažem. Prijatelju, hoćeš ti to da baciš u džubre, treba mi za novine. Prijatelju, ja ću ovde i sad ti igraš. Prijatelju, visiš ko luster ovde, dobro? Prijatelju moj, baci tu džubre. Imam pravo da mu kažem. Good game, sir, good game. Prijatelju, nemoj dalje da igraš. Rudnjište, ti hoćeš da baciš disciplinsko. Šta će ono disciplinsko? Ili prijatelju, šta će ono? Jer to ono je ostalo preporučen rečima. Ostalo, ostaće pesma i uspomena za. Ko je 10? Prijatelju, pojedem ovde, pojedeš tu, pojedem tu, pojedem, račistimo celu tablu. Znači, tu moram da pojedem. Teo, ne hteo, tu moram da pojedem. Tako, tako je, dobro, poješćemo ovde. I pogrešio sam. Dobro, Dene, koliko će biti račun za struju? Stvarno ne znam, prijatelj. Stvarno ne znam koliko će da bude račun za struju, ali ja sam jedan, znači, ovog, da odvedem na more. Ne smiješ tu, znači, visi dama ovde, ali tako? Jeli, prijatelj, visi dama ovde. Kris, Kris, Kris. Uzeo si mi reči za usta, koje te će biti? Koliko će biti račun za struju? Pa veliki, prijatelj. Pa idem tu ili ovde. Čekaj, sad ne ga isfintiram. Čekaj, prijatelj, moram da ga isfintiram nekako, drži vodu. Bolje da se uvatio za trofanu žicu. Bolje da se uvatio za trofanu žicu nekako šahio. Prijatelju, ovaj će da radi svoj deo posla. Visi tu, tako je, prijatelju. Čekaj, prijatelju, igraj ti malo. Igraj ti malo. Znaš kako se kaže? Jedan ti, jedan ja, brate. Jedan ti, jedan ja! Znaš kako se kaže? Jesmo mi ovaj most vanti kako su... Jesmo mi ovaj most vanti kako su novine. Da, to smo mi. Prijatelju, pojedemo ovde pa zagovorimo. Good game, sir. Jel montira neko lustera, treba mi za zid. Pa ne znam, naći ćemo. Čekaj,
čekaj prijatelju, tu da te udarim jednu bananu, eti. Jeli prijatelju, čekaj da te udarim i tu bananu, visiš ko lustra ovde, eti. Pivo, pivo, pivo. Mi volimo pivo. Ko voli pivo? Zašto voli pivo, eti? Prijatelju, baci to đubre, eti. Prijatelju, da ti kaže neki iskreno, baci to đubre, eti. Kako se ovo novine treba za novine, eti? A ne treba mi prijatelju za novine, eti. Baci to đubre, eti. Udari mu žvaku, eti. Prijatelju, ako mu ja budem udario žvaku, prijatelju, zamisli da mu ja udarim žvaku, ajde mu udarim jednu žvakicu, ajde mu udarim jednu žvakicu, ako je žvaka, čime se bavi ta žvaka, eti, čekaj prijatelju, da pojedem ja neko drvo, eti, nazovem već sad Fudex, nemoj da zoveš Fudex, nemoj da pišeš ništa, prijatelju, dok ti ja ne kažem, to smo se složili, ništa nemoj da pišeš dok ti ja ne kažem, a zašto da ne pišeš, čekaj stani prijatelju, vidiš da čovjek, volim te, tako milo da trebaš na reči dve. Prijatelju, baci top G3, prijatelju. Či da baciš u djubre, eti. Prijatelju, či da baciš u djubre s top G3, eti. Nećeš dobro, ništa ne sam se. Što je sa starim profilom popio ban? Pa popio ban, eti. Nije bio dobar, eti. Nije bio dobar! I samo sam rekao, ajde, ajde, ajde. U defteri sam, znači. Misliš to, prijatelju, good gamer. Ajde, prijatelju, baci. Mani, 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 mani. Ovo, brate, koliko parica. Vendi, 3 dolara, dođi mi Vendi, ko je Vendi, hvala ti puno, eti, hvala ti puno, Vendi na donaciji od 3 dolara, 5 dolara, 100 dolara, 200 dolara. Dokle te mi prijatelju 200 dolara, čekaj ste negdje s internet, čekaj ste mi lako, ovo su moje vreme predavalo, eti. Ko je predaje, zašto predaje prijatelju? Nije on problem što on prijatelj, on predaje, nego zašto predaje, eti. Čekaj prijatelju, čekaj moram negdje s internet nekako, čekaj prijatelju, vidiš da sam u problemu, eti. Čekaj prijatelju. Vidiš da sam u problemu, eto. Čekaj, stani, moram da ga sintiram nekako, eto. Čekaj, vidi ovu poziciju, vidi poziciju sunca, ti poljevim. Čuti, da! I on prvo ga pitam. Ej, da te pitam! Zagrmi će ovdje prvo vrlo brzo, prijatelju. Što grmi? A što da ne grmi, prijatelju? A što, prijatelju, da ne grmi, good game, sir, eto. Zagrmi će uskoro, prijatelju, ti baš hoćeš da igramo do jutra, eto. Dobro, welcome to stream, sir, good game, sir. Tako je, prijatelju, tako te ludo voli me. Čuti, ima još, eto. Ko je taj Yoshi, dva pešaka više. Prijatelju, zašto igraš ti ovo dalje da mi je znati? Čekaj, stani, vidi ovu poziciju, sistemi, burgije, drži, prži, dobro? I hoće sad da mi daš džabe. Daj mi džabe, prijatelju, nemoj mi misli neće da uzmem. Nemoj prijatelju da misli neće da uzmem. Čekaj da ćuštim jedna mi. Good gangster, gde si Mario Versić? Kako si, šta radiš? Nema te da stratiš, ovo je napada preko desnog bloka. Boka, beka. Izvini, nisam baš razumeo. Nisam baš razumeo, napada preko desnog beka, koji je bek, čim ja se bavi taj bek. Ovo ću čuju streamuje put, 1500 ljudi, dobro mu ide. I dobro mu ide, prijatelju. Čekaj stani da se prepakujem samo, čekaj stani polako da vidim se igraš. Čovjek igra tvrdnje Bruce Lee, eti, gdje ovo je učit igra šahim, stvarno ne znam. Stvarno prijatelju, ne znam, stvarno ne znam, prijatelju, stvarno ne znam. Čekaj stani, malo ga fintiramo, dobro? Pošto ovim zapratiti, pokušati dobije posle 5 poraza, dobro? Pa dobro. Ima pravo čovjek, ali tako, prijatelj, ima pravo čovjek da dobije partiju šaha, eti. Jeli, prijatelj, čekaj ste nijeli, devojka ima, tere vozi dalje, šta radi ovaj uporni prijatelj? Pa voli prijatelj da igra, eti. Izvini, prijatelj voli da igra, čekaj ste mi da pojedem nešto, deki, da li imaš neki tvoj omiljeni meč u šahu, eti. Što nemam, prijatelj, upalim mu pečurku, šta je pečurka? Izvini, prijatelj, šta je pečurka? Čekaj, prijatelj, pojedem ovdje tu i visiš tu, eti, vidiš šta radi čovjek. Vidiš šta radi čovek, sunce ti poljebim, vidiš šta radi čovek, čekaj stani tu da stane biti. Gdje si zemljače, kako si, šta radiš? Nema te da se vratiš, prijatelj, baci to đubre. Da, jasno, šta da radim? Stvarno ne znam, prijatelj, stvarno ne znam, izveni. Stvarno ne znam, prijatelj. Čekaj, prijatelj, gotil, može meč na Svetom Stefanu, eti. A što da ne može, izveni? A što da ne može? A što će gotil, damo sve dobro dok ne upali testerove. Sve dobro dok ne upali testerove, čekaj stani, vidiš da sam možda malo u problemu, možda igrat ćemo. Dobro, tari vozi dalje. Lupimo žvakicu, možda D5. Možda D5, možda D5. Ili da pojedem ovdje, jeli prijatelju. Čekaj da napravim slabost jedno. Teraj, vozi dalje. Čekaj, stani prijatelju da promenimo neko drvce. Čekaj prijatelju da promenimo neko drvce. Možda ću tu. Čekaj, stani da promenimo neko drvo. Ovaj se snalazi dobro, moram da ti priznam. Pazi, iz one pozicije A5, A4 čovjek odigra i ja nemam ništa, pazi. Pazi da ti kaže, deki, ja nemam ništa. Tu visiš ovde, eti. Tu, prijatelju, visiš ovde. Ili da pojedem ovde. Jeli, prijatelj, ili da pojedem ovde. Tu visiš tu. Čekaj, prijatelju. Visiš ovde, dobro?
Ja ti jedan dresu, dobro, dobar dan, drugi, dobro, rešem, kada ono se sada tako što vidite, lepo, odmah za dušu. Ne znam, Chris od Marki, planio sam kupim neke patofne, eti. Dobro, ovi palio mašinice. Pa malo je zemljak upalio mašina, malo je zemljači. Malo je zemljaković upalio mašinu, nije mnogo, ali malo je ti. Znaš kako se kaže prijatelju, malo je čovek odvrno ringlo, eti. Možda tu šah pojede, pojede nikom ništa. Možda je prijatelju čovek malo odvrno ringlo, jeli prijatelju? Znači malo odvrno ringlo ili nisi, eti. Ali drži vode, eti. Ovo se neće zašti remijem, eti. Malo je čovek upalio mašineriju, malo je ti. Otvorio zemljače, čakaj stani, malo je čovek odvrno ringlo, malo samo, pazi. Ti deki kaže iskreno, malo je čovek odvrno ringlo, tu i visiš ko luster, prijatelju, tako, tako je, tu i visiš ko luster, eti. Čakaj, prijatelju, visiš ti ko tu, pojede tu, pojedem tu, eti. Ajde imamo šta si vidio, eti. Kada će donacije za more? U to ćemo da pravimo, eti. Čakaj, prijatelju, još uvijek nije sezona za more, eti. Još uvijek, valjda. Zbog tebe sam vino pio, zbog tebe sam tužan bio. Ko je bio tužan? Pojedem ovde, prijatelju, pojedem ovde ili ovde. Čakaj, imam među potezi. Dobro, dam F3. Sad ne vidimo kako diše Zemljaković. Treba mi za novine. Visiš to, prijatelju, kao luster visiš ovde. Kao omanje luster visiš ovde. Prvi, pojedem tu i baciš to džubre, valjda. Valjda će baciš džubre. Možda si u pravu, sad ćemo da vidimo. Možda si prijatelju u pravu. Prijatelju, ne razumem. Sve da pojedem ovde. Hteo, ne hteo, u ljubav se kleo, doniraj $1. Hvala ti puno, zemljače, na donaciju $1, ne bađi hvala. Bacila je sen iz reku, ja ne mogu to. Posle tebe se samo Sanju, Jelenu, Jovanu, Tijenu, Anu, Sanju, koliko ih je bilo, sunce ti poljevim. Oće mat ovde, oće mat ovde. Čekaj, tu udarim bananu jednu, čisto da za početak pa zagovorimo. Čekaj, prijatelj, jednu bananu da tu udarim pa zagovorimo. Sad ti igraš, jete. Sad si našao da igraš, jete. Čekaj, prijatelju, moram, svintiram nekako ovde, jeli, prijatelju? Ću moći nekako da ti svintiram, jeti. Pojedem tu i mat ovde, ali tako? Čekaj, prijatelju, čekaj da udarim jednu bananu pa zagovorimo, jeti. Čekaj, prijatelju, jednu bananu da udarim pa zagovorimo ti, jeti. Samo polako, pojedem ovde, jeti. Nemoj slučajno si predo, prijatelju. Slučajno nemoj da si predo, skinut ću kajš. Prijatelju, slučajno nemoj da si predo, ja ću da skinem kajš mnogo brzo, jeti. Sad ti igraš, prijatelju. E sad možeš ti da igraš. Dođi, da ti uzme meru, veruj meni, staro me šnajderu. Prijatelju, slučajno nemoj da si preda, prijatelju. Slučajno nemoj da mi, mani. Hvala ti, lusteri, doniraj $1. Hvala ti puno, da inače na donaciji od $1, eti. Hvala ti, prijatelju, na donaciji od $1, eti. Do neba ti hvala, prijatelju, na donaciji od $1. De. Gric. De, čekaj, stani, prijatelju, da malo da ga svinteram. Čekaj, prijatelju, vidiš da ovaj će rešio put do mora da se spremi čovjek na more. Vidiš, prijatelju, da čovjek rešio put do mora, prijatelju. Vidiš da je prijatelju čovjek rešio put do mora. Prijatelju, kako ti misliš da braniš ova drva? Good game, sir, good game.